Ljudi, dječka, dobro smo novi video. Danas ćemo da igramo Fortnite, prepostavili ste to, da. Tu je Marux, naravno. Marux, si sub na njegov kanal, link će biti, nek bi link. Što igram PlayStation, ne mogu. Biće u komentarima, biće u komentarima. Da. GG. WTF, ja sam radim s ovim. WTF. Ljudi, za neke koji ne podržavaju Fortnite, ovo nije hate, nego one ljude koji ne žele Fortnite na kanalu, neka ne gledaju, a u jedan dan će biti jedan klip Fortnite-a i jedan Nathan Drake, tako samo da znate, da. Da se ne bune neki, WTF sam sam rekao. Da se ne bune neki, WTF. Koji ste igrali nekad Fortnite? Veliki pozdrav za Reki Roka. Veliki pozdrav za Borna, Legendary Borna, da. Za UFTV. Jurna televizija, je najbolja televizija. Ajmo, holi. Ajmo vi na ture. Ajmo, za video. Za video. Ću vam pokušati da vi nam. Jesam stavio glup, ovaj, glider, ovo sam napravio. Ovi, ovi auta su da gađe neki kličer jedoba. Mrzim auta, mrzim. Volim se trkat sa prijateljima sa njima, ali previše im mrzim. A koliko kličeva ima drugi auta, jebo mrzim. Nekad bude pisalo ono, brzina od auta, dok ti onaj, lepi. Da su ubacili golf akijecu, pa je, nešto. Evo ti mini, kod mene su likovi ovo. Dobačit ću ja nekako mini ako uspiju. Evo ti mini. Bačit ćemo ga tu. Okej, gledajte sad kila. Ako uspijem kila klika. Sada sam malo onaj... Ustavim to sve. Sad mi vani ili... Ota slabi. Uuu, jesam te, jesam ga iznenadio liču. Jesam ga. Čebu. Ajde uzeti, digne. Jesam lika, sebu, oje. Nije me očekivao. Mi da si za live, what the fuck. Da ga ubijem. Noga, noga, noga! GG, opa, 14 health, ajde dođi, ajde molim te dođi, molim te dođi. Ja sam dead, ja sam dead, ja sam dead, ja sam dead. Liču, dođi. Ti ga napane. E, bro, a ne, Miro, Miro, napane, ubij ga, Miro, ajde molim te. Bro, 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 diš me, diš me, diš me. Au, gdje je? Evo ti metis. Okej. Imaš ti sebi viško, ja se bacam i nije, jesi ga ti popio. Ja nisam popio pravno, već popio sam. Evo tebi banaž. Dobro, jedno sam gubio majke. Nismo umrlo pesu. Pa Miro, pametan si ti. Hvala. Ne, jebem ti ovo. Evo ti još bandaže ovdje. Ja sam ubio jednoga i ti sam jednoga, znači tri je jedan bio. Ja, nije, ja sam ubio jednoga bio. Da, ja sam ubio dvojicu, ja sam ubio dvojicu. Onoga prvog što sam ga... Smatio skroz i jednog defaulta. Reaču na dire, to još video samo pojih kad se vratim. Okej. A dire ti skupa. Hoće mi da nam stroje kad si dan će dođi. Moram, moram. Trebam drveta uzeti. Previše drveta ne treba. Moram, vidjeti mogu 3 sata. Šta?
Vidjet ćemo po 3 sada ponovno, ja ću vidjet ću što ovaj, da ću da ovaj video na što sve. Vidjet ćemo vidjet opet dok 3, dok mi pojedemo. Okej. Ljudi, podržavajte me da budem aktivni na YouTube-u. Shines, to ja treba. Dobra, još. Trebam drveta ovog uvjeta. Sam mi ću jedan tako jebo. Ko treba, ali još malo, još malo. Jel snima filmu? Riješ sam challenge. Pa neću na pola gamea bog te video izrezat. Biće dobar video. Ako ljudi, ja sam dobio 500, sam vibak sada bio i ovaj ode. Pickax koji je pre brutalan. Jako je brutalan Pickax. Jako, jako. What the fuck? Jel si tebi bio... Ok ljudi, ako si došli do ovog dijela vidjeli ste kako je se bilo zatreslo. Jel tebi bilo zatreslo? Nije ništa. Gdje je meni lič? Ono svak bum se zatres. Ode samo razbi sva stakla. Mi da se živ! Znaš ti kako se minja ovaj muzika? Ne znaš kako se to u tebe na kompjuteru, ali mora se promijeniti muzika ako nije znao. Mora se naopak ga staviti, what the fuck. Ali nemoj gas muziku, gas muziku. Ne bi dobio copyright. Ne bi ja sam gasio muziku. Ne bi dobio lič copyright. BMW. Jesi uzela sniper? Šta? Jesi uzela sniper? Da. Mikrofon se pre loše čuje, ako ne znam. Da, ne čuje. Ne čujem to ništa, ti šaplješ, buk. On vode nas u goriju. Ajde, sad ti pucat, ja ću vesti. Pucaj. Opa, lič. Ne, zona, ulaz u zonu, u ovaj krug. Ulazi, dobro je. Ne, čitan lič, čitan sam. Ka neki sirotinski, what the fuck. Kako se nije ubio? Evo ti je paprika. Evo, ovo je dao jedno. Aj, bro. A, ujesmo brzi. Moramo prijeti. Da vidi da je bilo svoje. Ne! Dobijem henčmana. Odah henčmanu 105. Bra. Aj ubij ga, dobijem henchman eliminaciju. Aj ubij ga liče.
Evo, pobi ga, pobi ga. Nemo ulazi tu vodu sada. Ja prelazi ovo. Idemo da vinamo, Jure. Moram, Ajman. Koliko kilova ti imaš? Ja pet, oni. Small... Koliko ti imaš kilova? 9 bandaža i onaj, kako se ovo, small silpoint. A koliko kilova imaš? Kilova, 2. Ja imam 3. Evo ti, imam ti bal ti ovo, ne ti bal. A ja nosim merkide, ovaj, nosim ti, umjesto, aj... What the fuck sam rekao. Imam 6 i... Ja imam 3 bandaž. Ja ne mogu buildat. Koji kurac? Ja bil. Nisam mogao izbuildat paramidu, paramidu. Vidjet ćemo ovu rundu još ti, ja vidim da idem pojesti da ću igrat oko 3 opet. Po 100. put. Si to rekao. Ne imam dobar AR, da mi nađem plavi, bit će dobar. Bit će dobar, what the fuck. Entan lik, lik. Puć ga, puć ga, puć ga, ne pucaj, ne moja ga pucat. Evo. Ubiće, ubit će nas. Neće, neće, trči. Ej, lič izazva si. Nemoj zazivat. Pusti malo. Ja sam dead. Ali lič, ja mogli smo vina. Ta što si puca u njih, buk te. Ja još govorim, nemoj, nemoj. Jo, mora puca. Liču ti se jednostavno morao puzat od njih, ti nis mogao i pričkat. Ajde, zazo.